snimam. Konačno je moja ova prva eksplodirala. Evo je. Ajde sin, Sobra. Čisto bilo, da. Sobra, sin Vidi da ga, ovo vam. zadnje. Ajmo svi tri, ovo zeleno. Ajmo svi. O. Ajde ove velike. Svi tri. Daj, čekaj, daj. Kako krenuo. Čuli. I sad idem ja. Moraš jače, Bati, moraš jače.